Dobar dan, počinje Dan uživo. Ja sam Maja Dragić, a ovo su teme današnje emisije. Uoči sutrašnjeg dana državnosti Srbije, gradovi okićeni zastavama, širom zemlje i danas brojne svečanosti i izložbe o značajnim događajima i ličnostima iz istorije. Ima li u srpskoj politici fair play-a? Zašto je pisao Šapiću i šta je plan odborničke liste koalicije NADA na predstojećoj konstitutivnoj sednici Skupštine grada Beograda? Gost dana uživo je Vladimir Štimac. Predsednik Srbije poručio sinoć da je došlo vreme za osnivanje velikog pokreta za narod i državu. Vučić je osnivanje pokreta najavljivao u više navrata tokom prošle godine, ali je ono više puta odloženo. Zašto se baš sada vratio staroj ideji? U sceni o dečjoj knjizi, koja je nakon dve decenije doživjela reizdanje i ponovo osvaja čitaoce, kome Giga pravi more skoro 20 godina kasnije? Sa Kalemegdanske, Petrovaradinske i Niške tvrđave danas u 16 časova izvršena je počasna artiljerijska paljba garde Vojske Srbije povodom obeležavanja Dana državnosti Srbije uz defile brodova u Beogradu i Novom Sadu. A tokom prazničnih dana Uprava saobraćajne policije i Ministarstvo unutrašnjih poslova organizovaće pojačanu kontrolu saobraćaja koja će prvenstveno biti usmerena na otkrivanje prekršaja koji najviše utiču na nastanak saobraćajnih nezgoda i težinu posledica. Zbog Dana državnosti i spajanja neradnih dana mi ovih dana očekujemo velike gužve na svim važnim putnim pravcima. U prvom redu su to putni pravci koji idu ka turističkim centrima, tako da će saobraćajna policija biti uglavnom na tim putnim pravcima kako bi se obezbedilo bezbedno odvijanje saobraćaja. Po time mislimo i nesmetano, tako da će policijski službenici pored mera pojačane kontrole preduzimati mere i na obezbeđivanju optimalne protočnosti saobraćaja. I dobra prilika da skrenemo pažnju da je prošle godine u samo 4 dana od 14. do 17. februara čak 7 lica poginulo u saobraćajnim nezgodama, a njih 140 je povređeno, tako da ove godine po svaku cenu želimo da izbjegnemo taj scenariju i iz toga će biti preduzimane mere koje će biti usmerene pre svega na one prekršaje koji najviše utiču na nastanak nezgoda i težinu posledica. To su svakako prekoračenje brzine, preticanje preko pune linije, vožnja pod uticajem alkohola i psihoaktivnih supstanci. Naravno, ono što ne utiče na nezgodu, ali utiče na posledicu, jeste prekršaj nekorišćenja sigurnosnog pojasa. U Višem sudu u Beogradu održano je ročište po tužbi porodice Dukić, čija je ćerka ubijena u masakru u osnovnoj školi Vladica Vribnikar, a povodom tužbe protiv dečaka koji je izvršio masovno ubistvo njegovih roditelja, škole i države. Posle 3. maja na život se pretvorio u pakao. Nedeljni ručak se pretvorio u odlazak na groblje, a nedelja u plač, rekla je pred sudom vidno potresena majka Adrijane Dukić, koja je svedočila nakon svog muža. O tome izveštava Ana Novaković.
Na ovom ročištu saslušani su roditelji ubijene Adrijane Dukić koji su i podneli tužbu. Bilo je to vrlo potresno ročište tokom kog je retko ko od prisutnih u sudnici mogao da sakrije emocije dok je slušao kakav su život oni vodili sa svojom ćerkom do 3. maja, a u šta se njihov život pretvorio posle. Prvo je govorio Dane Dukić, otac ubijene devojčice. Kazao je da je Adrijana bila kao leptir, da je nisu ni osetili, da je pazila na mlađeg brata i sestru. Da mu se tog 3. maja ceo svet srušio. Vest je primio od supruge dok je bio na poslu, brzo došao pred školu i sve je bilo zatvoreno. Kazao je da im niko nije ništa govorio. Rekao je, citiram, naša deca su već bila mrtva, samo niko nije smeo da nam kaže. Ovo što se dogodilo je propust roditelja. Nakon oca ubijene Adrijane Dukić svedočila je njena majka, Biljana Paunović. Rekla je da se posle 3. maja njihov život pretvorio u pakao, nedeljni ručak da se pretvorio u odlazak na groblje, a nedelja u plač. Kazala je Biljana Paunović da je Danilo, njihov sin, izgubio svoju najveću podršku, da sada pruža otpor, neće da uči i da neće da ide u školu. Kazala je da je Marina, njihova druga ćerka, izgubila svog najvećeg uzora. Svoje svedočenje Biljana Paunović završila je rečima da su joj potrebni odgovori na pitanje zašto se ovo desilo, zbog čega je ovaj dečak ubio njenu ćerku, zbog čega čuvara škole, a zašto i ostalu decu. Taj 3. peti 2023. će očigledno obeležiti ovu državu još mnogo, mnogo, mnogo vremena. Ono što je možda bitno sa današnjeg ročišta jeste ono na što sam se ja osvrnula, to je pitanje koje se postavlja iz dokumentacije koju je dostavilo državno pravobranilaštvo, a to je znači ko je Vladimiru Kecmanoviću i pod kojim uslovima dao dozvolu da drži toliko oružja. Suđenje u ovom parničnom postupku biće nastavljeno 25. marta, kada je zakazano saslušanje roditelja maloletnog dečaka koji je izvršio masakr u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Ana Novaković, N1 Beograd. Vlada Srbije dodelila je doživotno mesečno novčano primanje nastavnici istorije osnovne škole Vladislav Ribnikar iz Beograda Tatjani Stevanović ranjenoj u pucnjavi u maju mesecu. Vlada navodi da je to izraz podrške i poštovanja za iskazanu ličnu hrabrost prilikom ranjavanja u toku izvođenja nastave u masovnoj pucnjavi. Inicijativu da se nastavnici istorije dodeli to priznanje pokrenula je grupa nastavnika i učenika osnovne škole Vladislav Ribnikar, za šta je prikupljeno više od 13.000 potpisa građana. Stanovnici bloka 63 u Novom Beogradu ponovo strahuju da će ostati bez još jedne zelene površine zbog najave izgradnje devetospratnice sa 172 stana. Obraćali su se nadležnima kako bi se taj posao zaustavio, ali kako kažu nisu dobili odgovor. Kakva je trenutna situacija, čućete od naše reporterke Jelene Mirković. Dakle, Jelena, šta kažu građani? Znaju li kada će početi gradnja devetospratnice? Majo, stanovnici Novobeogradskog bloka 63 za sada nemaju informaciju kada će gradnja početi. Kažu da su videli nacrt plana kako bi zgrada trebalo da izgleda i zbog toga strahuju da će ostati bez zelene površine, igrališta i muzičke škole. Više detalja u svemu čućemo od stanovnice blokova Feride Čustović. Kako ste vi došli do saznanja da će baš ovde gde se mi nalazimo da će se izgradi zgrada? Pa tako što je u stvari sve počelo 2018. godine neuspešnom intervencijom policije da se vrati u posjed šahovski klub Rad u prostorijama koje su se nalazile ovde u zgradi na ovoj parceli, za koju smo kasnije saznali da je u stvari privatni posjed i da će se tu raditi stambena zgrada. Prošle godine je zgrada celokupan građevinski plan urbanistički dat na javni uvid i tim
Tom prilikom smo videli da će to biti zgrada koja će imati 9 spratova i sadržati 172 stana i kompletnu infrastrukturu. Tako da od tog momenta stanovnici, komšije moji, sugrađani su slali predstavke, primedbe, molbe da se zaustavi gradnja stambenih blokova u ovom delu, s obzirom da je celokupan prostor gde se trenutno nalazimo betoniran i da su na taj način uništene zelene površine, parkovi, igrališta, sve ono zbog čega su u stvari stanovnici ovog dela Novog Beograda i naselili ove blokove, zbog tog prostora, svetlosti, širokih bulevara, zelenih površina, drveća i svega ostalog što ovaj deo Novog Beograda i blokova čini humanim i prirodnim za stanovanje. Rekli ste mi da ste se zajedno sa vašim komšijama obraćali gradu. Da li ste dobili neki odgovor? Negde oko više od 100 primedaba, molbi i zahteva smo poslali upravi grada Beograda i ni jedan odgovor nismo dobili. Sve je listom odbijeno, bez obrazloženja zašto će se graditi ili se neće graditi, ali mi do odgovora nismo došli. Nedavno na jednom sastanku za lokalnu samoupravu koji se odvijao u zgradi opštine na Novom Beogradu smo postavili pitanje gradskom urbanisti Stojčiću da li se ostalo pri tome da se ovde gradi stambeni objekti i na što je on drsko odgovorio da to nije tema tog sastanka i da ne možemo dobiti odgovor ni tom prilikom na tom sastanku. Pre uključenja ste mi rekli da kada imate saznanja da je u ovu priču uključeno Ministarstvo građevine, na koji način? Pa tako što smo došli do dokumenta koji je u stvari lokacijski uslove je dobio vlasnik prostora i sa svim ovim pomenutim detaljima zgrade koje će se ovde raditi, da će imati 9 spratova, da će biti 172 stana i kompletna prateća infrastruktura, a dokument je na javnom uvidu, odnosno može se videti na APR-u, odnosno Agenciji za privredne registre. Nakon toga se može tražiti građevinska dozvola na osnovu tog detaljnog regulacijskog plana, urbanističkog plana. Tako da, najverovatnije, mi ne znamo kada će gradnja početi, s obzirom da su danas, bili ste juče s nama zajedno ovde, videli ste da ove table nisu postojale, danas su postavljene, samim tim je prostor obeležen i najverovatnije će uskoro krenuti sa izgradnjom. Juče su ovde bile i vaše komšije, vi organizovali ste jedan protestni skup. Koji su vaši dalji koraci? Pa sve zavisi od toga kako će se stvari odvijati dalje. Mi ćemo i dalje izlaziti i protestovati svaki dan. Zaista smo namerni da ostanemo, da do kraja izdržimo u ovoj borbi, da se prestane sa betoniranjem Novog Beograda. Smatramo da je nehumano, nedemokratski i protivustavno bilo šta menjati u bilo kojoj sredini, ne pitati građane koji tu žive. S obzirom da će nam se suziti prostor, zagaditi vazduh, smanjiti zelene površine, zar ne bi bilo bolje na ovom prostoru posejati travu, zadržati drveće, posaditi nova stabla drveća, postaviti klupe, mobilijare, klackalice, sve ono što je potrebno za decu da bi ljudi tu mogli da koriste taj prostor, druže se, bave sportom, pričaju, razmenjuju iskustva. To je ono što zašta u stvari se svi mi borimo i što su principi življenja u jednom savršenom gradu i u jednom savršenom društvu. I zaista smo prinuđeni ako se nestane, odnosno ne odustane od izgradnje objekta na ovom prostoru, da kao naše komšije u bloku 37 opstanemo u tome, odnosno trudimo se da obustavimo gradnju kao što su i oni to uspeli svakodnevnim akcijama i okupljanjem građana na tom prostoru.
Mnogo vam hvala što ste govorili za N1. Evo, dakle, čuli smo koji su problemi stanovnika Novobeogradskog bloka 63. Još jednom da ponovimo, oni strahuju da će ostati bez zelene površine, igrališta i muzičke škole, jer kako kažu, baš u njihovom bloku trebalo bi da se počne sa izgradnjom stambene zgrade. Napominju i da su se pod ovog problema obraćali gradu, ali da nisu dobili ni jedan odgovor. Majo. Hvala ti, Jelena, na svim ovim informacijama. Čuli ste uživo našu Jelenu Mirković. A ponovo je zaustavljena pošiljka dinara na Kosovo na administrativnom prelazu Jarinje. To je saopštila Kancelarija vlade Srbije za Kosovo i Metohiju. Kako su naveli, pripadnici kosovske policije su na administrativnom prelazu prema predstavnicima Narodne banke Srbije i kompanije Henderson demonstrirali osionost i grubost, a zatim su ih oterali uz pretnju hapšenjem. Novac je, kažu, poslat prema svim ustanovljenim višedecenijskim procedurama koje predviđaju da pošiljku dinara na Jarinju sa svim potvrdama preuzima britanska kompanija Henderson i prevozi ih do trezora u Leposaviću. Komentar o tom potezu dao je i predsjednik Srbije. U skladu sa tim na dnevnom nivou ćemo reagovati i gledati kako da pomognemo našem narodu na Kosovu i Metohiji, ali vam ovo pokazuje o kakvim je lažovima reč i čime su sve spremni da se služe. A vidjet ćemo kakva će biti reakcija onih koji su napravili prištinsku vlast i onih koji im pomažu da tu i takvu nakaradnu i kriminalnu vlast održe. Čekat ćemo i vidjet ćemo. A u svakom slučaju, naši ljudi treba da znaju da ćemo voditi računa i naći rešenje. Ali ovo je nama sasvim jasno šta misle o srpskom narodu, šta im je krajnji cilj i krajnje namere prema srpskom narodu i u skladu sa tim, a uvek čuvajući i mir i slobodu, vodit ćemo računa o interesima naših građana. A sudeći prema prognozama Narodne banke Srbije, ove godine bi moglo, kako kažu, lakše da se diše. Naime, u Narodnoj banci Srbije kažu da će inflacija nastaviti da usporava, tako da bi do polovine godine mogla da bude oko 4,5%, a do kraja i 3%. Manja su, dodaju, u Centralnoj banci inflatorna očekivanja bankara i preduzeća u Srbiji, pa to garantuje da će cene sporije rasti. Ali ono što je poskupelo, ostaće skupo, tako i cene hrane, a o tome zašto je hrana u Srbiji skuplja nego u regionu i nekim zapadnim zemljama, govorila je i Jorgovanka Tabaković. Jel vi možete negde da kupite banane jeftinije u bilo kom od tih trgovinskih lanaca? Teško. A znate zašto? Jedan jedini uvoznik je u Holandiji koji snabdeva čitavu Evropu. Nema pregovora sa njima. Proizvodi Nivee, koji svi rado volimo da koristimo zato što verujemo u nemački kvalitet, tradiciju i tako dalje, imaju jednog jedinog uvoznika. I sad ću ponovo da izazovem buru, pričam o ovome. I kad trgovci pokušaju da budu direktni kupci od Nivee u Nemačkoj, dobiju odgovor da treba da zadovolje pribavljenu dokumentaciju koju smo mi ovde propisali, a koja je toliko, nazovi, stimulativna, da trgovci moraju da odustanu od svog pokušaja i nastojanja da budu direktni uvoznici Nivee. A jedan dezodorans Nivee, isti proizvod, dobili smo sliku, cene, nije to priča, to su dokazi, koji je 4 evra skuplji u Srbiji nego što je cena tog dezodoransa u Nemačkoj. Znate kako je visoka marža na šećer, a da to više uopšte nije opravdano. Neko ko je jednom sklopio ekskluzivni ugovor, taj će se teško povući sa dela tržišta koje drži kao monopolista, ne dozvoljavajući konkurenciju.
Gradonačelnik Budimpešte Gergely Karaçoň na poziv Zeleno-levog fronta boravi u dvodnevnoj poseti Beogradu. Karaçoň je kopredsednik stranke Dijaloga, izabran je za gradonačelnika Budimpešte 2019. godine kao zajednički kandidat pet mađarskih opozicionih partija. Kako je naveo, Zeleno-levi front, njegova poseta Beogradu ima za cilj razmenu iskustava, taktika i strategija borbe protiv autokratskih režima u Mađarskoj i Srbiji, kao i razgovor o dobrim praksama Budimpešte u održivom razvoju gradova. Videli smo to da u proteklih 10 godina Beograd biva izostavljen iz važnih procesa koji se dešavaju u Evropskoj uniji, ali nekako kaska za onim što je moderna politika 21. veka za gradove po meri čoveka, za gradove koji će učiniti život njihovih stanovnika boljim, efikasnijim, održivijim, koji će učiniti da se vi kroz grad krećete normalno, da ne dišete zagađen vazduh, da prečišćavate otpadne vode i da ne dozvolite razvoj kakav smo videli u primeru Beograda na vodi. Nama je izuzetno bilo važno da ovu posetu organizujemo sada, zato što postoje indicije i naznake da se nešto slično kao što je Beograd na vodi spremaju u Budimpešti. I želeli smo da naše iskustva koje smo imali do sada sa tim projektom prosto podelimo i sa gradonačelnikom Budimpešte. Isto tako moram reći da je meni važno bilo da se ova posuta desi, zato što pokazuje da posle naših poseta Briselu i Berlinu i rezolucije Evropskog parlamenta, stvarno u Srbiji i u Beogradu postoji kredibilna opozicija, kredibilni sagovornici koji žele da o važnim temama zajedno razgovaraju, da izazove zajedno rešavaju i da pokažemo i građanima da prosto postoji alternativa ovome što živimo već 10 godina. To je jedno izolovano ostrvo Beograda i Srbije i nekako želja da ne izađemo iz vekovnih već sukoba sa svima i da stalno glumimo neke žrtve. Mislim da Beograd i građani Srbije imaju partnera i u Evropskoj uniji i u regionu i drago mi je da ovu saradnju u budućnosti isto nastavimo. Befektetuju neki ovde, a Beograd i Emrek nek Rosbergu, ja znaš. Razlog ove posete prevenstveno je to što se imamo naznaku da su Budimpešti jedna slična investicija sprema kao što je ovde bila reč na Belgrad Waterfront u Beogradu na vodi. Sličan je koncept, sličan je pravni okvir, sličan je isti investitor i uopšte ceo taj koncept. S toga smo želeli ovdje dođemo da razmenimo iskustva jer smo shvatili da je to samo investitoru bilo dobro dok građanima Beograda nije. Talán köszönöm azokat az aktivistákkal, akik a beruházás elleni mozgalmat képviselték. Átbeszéltük azt, hogy milyen hatása volt a város klímájára, és azt, milyen hatása volt a város hosszú távú fejlesztési terveire. És sajnos ez egy nagyon világos felkiáltó jel, hogy Magyarországon, Budapesten az ehhez hasonló beruházást, mint a kormány tervez, mindenképpen meg kell, hogy akadályozzuk. Razgovarali smo s aktivistima koji su se protivili uopšte toj investiciji, koji su nam rekli kakav je to bilo uticaj uopšte na dugoročni razvoj, na klimu i to nam je sve u stvari ukazalo da je stavilo jedan veliki uzvičnik ispred toga da pokušamo da učinimo to da se to ne ponovi u Budimpešti i u Mađarskoj. A 21. századi város az a közösségekről szól, a zöld területfejlesztésről, és nem arról, hogy a kiváltságos beruházók érdekeinek kiszolgáltassuk a városainkat, és Belgrádnak is azt gondolom, hogy változásra van szüksége egy olyan városvezetésre, ami nem a beruházó érdekeket nézi, hanem a város lakók érdekeit. Jedan grad 21. veka treba da služi zajednici i uopšte treba da služi razvoju stvaranju zelenih površina i tako dalje, a ne da bude u službi interesa investitora i takođe smatram da je i u Beogradu isti taj problem, takođe isto to važno da jedan grad ne treba da se podredi interesima investitora. Mađarország i Budapest is elkötelezett Szerbia Európai Uniós csatlakozását illetően. Ugyanakkor azt a politikai hatalomgyakorlást, amit sajnos Magyarországon is ismerünk, ezt nem tartjuk elővezetőnek, és azt gondolom, hogy Belgrádban mindenképpen meg kell ismételni az önkormányzati választást.
I Mađarska i Beograd podržava pristup Evropskoj uniji Srbije i smatramo da ta neka politička praksa koja se dešava u Mađarskoj odvija se i ovde i u svakom slučaju mislimo da bi bilo dobro da se u Beogradu ponove izbor. Én 5 éve vagyok Budapest főpolgármestere, akkor nagy meglepetés volt, hogy az ellenzéki pártok képesek választási győzelmet aratni Budapesten. És az elmúlt 4 évben nagyon sok kormányzati, számunkra hátrányos intézkedést kellett elszenvednünk, de a város mögöttünk áll, és ma Budapest azt mondom, hogy jobb hely, mint ami 5 éve volt. Pre 5 godina je bio veliki izazov za mene i to je bilo prvi put da je uopšte zajednička opozicija uspela da, da tako reći, vodi grad. I jeste, bile su teške neke i mere, ali grad je uspeo da, da se... Grad je uvek bio iza nas, grad Budimpešta, i smatram da je Budimpešta bolji grad danas nego pre 5 godina. Posle pauze od 17 sati gledajte i ovo. Predsednik Srbije poručio sinoć da je došlo vreme za osnivanje velikog pokreta za narod i državu. Vučić je osnivanje pokreta najavljivao u više navrata tokom prošle godine, ali ono više puta odloženo. Zašto se baš sada vratio staroj ideji? Dobar dan još jednom u nastavku Dana uživo i ove teme. Ima li u srpskoj politici fair play? Zašto je pisao Šapić i šta je plan odborničke liste koalicije NADA na predstojećoj konstitutivnoj sednici Skupštine grada Beograda? Gost dana uživo je Vladimir Štimac. Predsednik Srbije poručio je sinoć da je došlo vreme za osnivanje velikog pokreta za narod i državu. Vučić je osnivanje pokreta najavljivao u više navrata tokom prošle godine, ali ono više puta i odloženo. Zašto se baš sada vratio staroj ideji? U sceni o dečoj knjizi koja je nakon dve decenije doživela reizdanje i ponovo osvaja čitaoce. Kome Giga pravi more skoro 20 godina kasnije. Programski direktor CRTE Raša Nedeljkov izjavio je danas da izbori 17. decembra nisu bili ni fair ni pošteni i da bi, kada bi cela kampanja bila knjiga, naslov bio Poraz države i vladavine prava. Nedeljkov je na konferenciji za novinare rekao da bi izbori trebalo da budu praznik demokratije, a u Srbiji su postali vašar bezakonja. Kao dodatne dokaze za nepošten izborni proces naveo je pritisak na birače, medijske neslobode, falsifikovanje potpisa za 7 od 14 lista na beogradskim izborima i lažiranje službenog lista. Politički klijentelizam, ali i gotovo presedan da je falsifikovano potpisa dovoljno bilo za čak 7 od 14 lista koje su se našli na glasačkom listiću za beogradske izbore, zloupotrebe ličnih podataka građana i na kraju čak i lažiranje službenog lista u gradu Beogradu kako bi se na taj način uticalo na mogućnost da pojedini akteri traže pravdu pred sudom. Što se tiče samog izbornog dana, CRTIni posmatrači su zabeležili, dokumentovali na nivou republičkih izbora nepravilnosti pojedinačne na čak 13% biračkih mesta. Taj procenat je na nivou beogradskih izbora došao do neverovatnih 21% biračkih mesta koje su obeležene ozbiljnim nepravilnostima. Nekadašnji reprezentativac Srbije u košarci Vladimir Štimac uputio otvoreno pismo predsedniku privremenog organa Beograda Aleksandru Šapiću i poručio mu da je on kapiten naprednjačkog tima za Beograd koji, kako se navodi u pismu, ne poštuje ni osnovna pravila igre i pokušava da kupi protivničke igrače. O tom pismu, ali i o predstojećoj Skupštini Beograda, razgovaraću sa kandidatom za odbornika u Skupštini grada Beograda sa liste koalicija NADA i bivšim košarkaškim reprezentativcem Vladimirom Štimcem. Dobar dan, gospodine Štimac, hvala vam što ste ovde. Dobar dan.
hvala dakle, vam što ste me pozvali. Dakle, poslednja informacija koju danas imamo jeste da su Vladimir Obradović i Dobrica Veselinović kao predstavnici liste Srbija protiv nasilja pozvani na konsultacije koje se tiče sednice koja je u ponedeljak. Oni su odbili da odu na te konsultacije. Da li je Nada dobila takav poziv? Ne, zato što mi nismo bili deo tog privremenog organa i to je sasvim normalno, ali ja podržavam što ti ljudi nisu otišli. Ja mislim da nema šta s njima da se razgovara i priča u ovom trenutku. Dakle, vidite to kao dobar potez. Vidim to kao odličan potez. E, dakle, Nada i Srbija protiv nasilja u poslednje vreme dosta sarađuje, jer se i očekuje ta sednica i kako je najavljeno i večera se očekuje sastanak gde će se razgovarati o nekim narednim koracima. Kako vi vidite tu sednicu u ponedeljak, kako bi trebalo postupiti? Vidim da će ta sednica da bude jako napeta, ali šta više, mislim da će izbori u Beogradu biti ponovljeni 100%. I, na osnovu treba, čega to mislite? Na osnovu toga, zato što realno većine ne može da bude, SNS i SPS su izgubili većinu. E sad imamo tu neke, kako bih rekao, malo više marifetluke, neki su se prikazivali kao opozicija, a na kraju se pokazalo da nisu opozicija. Ovim putem isto želim da kažem da kroz ceo taj proces da je Aleksandar Šapić najavio da će da zove sve moguće odbornike, da razgovara, gde smo mi, naravno, kao koalicija NADA kategorički odbili uopšte da razgovaramo sa Aleksandrom Šapićem. Je li bilo poziv od Šapića? Ne, nije bilo. Ja smo mi, kad smo, mi znamo, a i on je to javno izjavio, tog trenutka smo rekli da, kad je on to izjavio za novine, sve. Pozvao sve, mi smo kategorički to odbili i ja sam siguran, ne samo za mene, nego i za sve moje koalicione partnere, da ne bi razgovarali na tu temu sa Aleksandrom Šapićem. Dobro. Kako vi vidite tu sednicu? Kakav je plan? O čemu se razgovara? Koji su to scenariji? Kako se vi zajedno ponašate? Pošto ste sad, jel, često na sastancima sa ljudima iz liste Srbije protiv nasilja. Pa, ja iskreno se nadam da, mislim, to je volja naroda, da neće doći do nikakvog formiranja, da ćemo mi da izađemo na nove izbore. Ali, zavisi naravno pod kojim uslovima. Vidim danas da su neke novine čak i pisale da će doći do ponovljenih izbora. Idu nam i opštinski izbori i ja mislim da ne smemo da odvajamo te opštinske i gradske izbore nikako. Mislim da u tom trenutku SNS će moći da radi neke manifestacije kao što su kapilarni glasovi koji će pokušavati da iskoriste na opštinama i da oslabe opoziciju. Mi ne smemo kao opozicija, naravno, mi još o tome nismo razgovarali, ali verovatno ćemo razgovarati da do toga ne bi došlo, jer bi se samim tim oslabila opozicija. Na sve to, mi znamo da SNS ima jako mnogo i novca i svega i da oni to trenutno mogu da rade. Mi ne smemo da pustimo da volja naroda bude protraćena nikako. Dobro, vi ste uvereni da će doći do ponavljanja izbora, međutim, to ne možemo da budemo sigurni, ja ne znamo šta će se desiti 19. Vaš kolega, gospodin Marsenić, je rekao, Predrag Marsenić, da bi u slučaju, ukoliko se konstituiše sednica, odnosno ukoliko bude većine, da bi trebalo pozvati ljude na protest. Kako vi vidite rešenje u tom datom trenutku 19. februara? Jedva čekam tu konstitutivnu sednicu da vidimo, tu će da padnu maske naravno, da vidimo ko je šta, da vidimo ti koji su se predstavljali, pošto smo bili na republičkom isto nivou, neki su se predstavljali kao opozicija, na kraju nisu bili opozicija, na kraju će da budu ministri ili šta već. Tako se nadam da ćemo to da vidimo na toj konstitutivnoj sednici. Posle toga ćemo kroz najverovatnije institucije, koliko je to moguće, ali teško da verujem u to, da će da to da se desi, van institucije ćemo sigurno se boriti, jer ta linija u Beogradu ne sme da bude pregažena. To je crvena linija koju sigurno nećemo dozvoliti. Dakle, je li vama to okej što kaže Marsenić da se ide na proteste, pozovete ljude na ulicu ukoliko dođe do konstituisanja sednice? O čemu se priča? Ja sam čak, iako SNS ide na te neke stvari gde se kupuju odbornici, gde se radi svašta nešto, mislim da će se u ovom trenutku da se dozovu pameti, da je najbolje za njih da se ovi izbori ponove. Objasnim situaciju šta se dešavalo i kako se dešavalo. Mi smo imali brdo nekih nepravilnosti, onda imamo tu i crtu i brdo nekih stvari. Dobro, ali vidimo kakav je odnos Srpske napredne stranke prema tome. Oni smatraju da izbori su bili fer i pošteni, da oni nisu bili pokradeni. Zašto verujete da njima ide na ruku da ponove izbore? Pa ne znam,
tu svašta može da se izdešava. Znate kako, ja sam dobio neke informacije da su oni već počeli da se spremaju za neke stvari, da su ljudi počeli da se prijavljuju po nekim opštinama i to. Znate kako, to kad vidite da se dešava ta migracija, možete da pretpostavite šta će se desiti. Tako da, eto, to su neke stvari koje sam ja primetio. Opet kažem, mislim da cela opozicija ne treba da izađe na beogradske ili opštinske izbore, ako to ne bude bilo zajedno, i pod uslovima da je prečišćen spisak, to je pod jedan, da se oslobodi mediji, to se neće uraditi, to mi vrlo dobro znamo. I treća stvar je da tužilaštvo i policija rade svoj posao, a ja sam siguran da, ne da čak sam siguran, nego i znam da ljudi u policiji i u tužilaštvu, da ima ljudi koji žele da rade svoj posao i da zaustave ovu nepravdu. Kako doći do toga, do narednih izbora koji su bukvalno veoma brzo? Da se ne izlazi na izbore dok se ne odrede pod kojim uslovima i da se to prihvati. Ako se to ne prihvati, onda ovo što sam vam rekao, da se ide van institucionalnih ili institucionalno da se deluje. Ja verujem da u ovom trenutku neće moći institucionalno da se deluje, ali van institucija, to je već neka druga stvar. I mislim, opet ponavljam, da je ovo neka crta koja ne treba da bude pregažena od strane SNS. Vi ste juče odlučili da napišete pismo, otvoreno pismo Aleksandru Šapiću. Obraćali ste mu se kao kolegi, kao nekom ko je takođe bio reprezentativac, kao i vi. Šta vas je navelo u ovom trenutku da mu se na taj način obratite? Pa ovo što sam vam rekao, ta cijela atmosfera postizborna, gde je on rekao da će da zove ljude da razgovara i to, i jednostavno nisam želeo da dozvolim da se nasilnim putem formira vlast na Beogradu. I sada ovim želeo bih da sada kažem, nema nikakvih problema, želeo bih sada da kažem da je važno da ljudi, ako su zvani, ako im je možda prećeno ili ne znam ni ja šta, da znaju da će biti zaštićeni od strane mene i od strane ljudi koji će da ih podrže. Znači, ne treba da se plaše ničega. I ja im kažem da istupe da kažu ako im je neko nešto nudio. Dobro. Koja je poenta bila tog pisma kad se obraćate Aleksandru Šapiću? I nekako, Aleksandar Šapić više nije sportista, to smo svesni. Dakle, on je u politici već neko vreme, duže vreme. Vi se obraćate kao nekom sportisti, kao kolegi koji takođe bio, predstavlja ovu zemlju. Šta je cilj tog vaše pisma Aleksandru Šapiću i da li vam je Šapić odgovorio uopšte na to? Ne, ja nisam dobio nikakav odgovor, mada ga ne očekujem, iskreno da vam kažem. Mislim da odgovor na to nema. Što sam mu ja to rekao? Postojalo je jedno vreme da je Aleksandar Šapić veliki sportista, veliki vaterpolista, predsednik opštine Novi Beograd, bio jako poštovan. Ja verujem, on nije, sad kad je naprednjak, on nije više taj Aleksandar Šapić, ali ja iskreno verujem da negde u njemu čuči taj Aleksandar Šapić od pre mnogo godina, kada je bio sam svoj i bio je predsednik opštine Novi Beograd, i mislim da možda mogu to da pokrenem iz njega. A koji bi to potez bio da vi vidite tog nekadašnjeg Aleksandra Šapića koga pozivate na fair play? Šta bi to bilo? Pa, da se vrati definitivno. Da izađe iz Srpske napredne stranke? Pa, ne znam šta bi to značilo iskreno, ali da se vrati na svetlu stranu, definitivno. Jer, nemojte zaboraviti, taj balkon gde je sedište gradonačelnika i to sve, mi smo tu izlazili godinama, ja opet kažem, kao vrhunski sportisti, dočekivali su nas ljudi. Mi smo dužni tim ljudima da damo šta oni žele. Mi smo dužni da radimo za te ljude. Ne mogu ljudi da rade za nas, mi smo dužni da radimo za narod. Znači, mi smo na tom mestu, nije narod dužan da radi za nas, nego mi za njih. I mislim da je vreme da... Toliko su nam dali snage i svega, godinama nas podrili, da im vratimo na neki način. Ja ovim putem pozivam sve sportiste koji misle da mogu da promene barem 1% u društvu i u politici i u državi, da se oslobodi od države, da se pridruže. I to je dovoljno. Jer svi znamo da taj neki život sportiste je onako malo drugačiji i želiš jednostavno da sebe predstaviš onakav kakav jesi vitez i na terenu i van terenu. A da li mislite da Aleksandar Šapić svojim dosadašnjim postupcima ne razmišlja više na takav način o kome vi pričate? To prilično zvuči kao neka romantizovana verzija. Da li verujete da... Pa jeste, ja sad malo sam to, kako da kažem, uvio i lepo sam spakovao, ali opet kažem, mislim da mu nije sve jedno, zato što mu ispred tog istog balkona sada ljudi zvižde i govore mu stvari koje je uradio, a koje nije trebao da uradi. Dobro. Moram da vas pitam u tom kontekstu, eto, Aleksandar Šapić je neko ko je bio reprezentativac, ko kad je ušao, ljudi su ga posmatrali, prosto ljudi imaju posebno gledište kada
kada pričaju i kada gledaju sportiste. Da li se vaš život promenio? Da li su, od kad ste vi odlučili da uđete na ovaj način i da se angažujete, kako vas ljudi gledaju? Da li ste dobili loše komentare zbog toga što ste ušli u politiku? Znate kako, ja sam iskreno u početku bio, mogu da kažem, nisam bio uplašen, ali nisam znao šta da očekujem, ali jednostavno se nisam uplašio, želeo sam da idem napred i opet ponavljam, ako ja mogu da dovedem do promene u društvu taj 1%, da pomognem ljudima da se oslobodi država, da se ljudi ničega ne plaše, ja ću to da uradim i ako ja to stvarno uradim, posle toga ću se povući. Meni nije važno ni fotelja, ni funkcija, ni vlast. Meni je važno da ljudi žive slobodno i da se ne plaše nikoga i ničega. Dobro. Da li postoji plan da, pošto niste sad ste i dalje nestranačka ličnost u koaliciji NADA, da li postoji plan da se učlanite u stranku i da počnete da se bavite na taj način angažovanije politikom ili prosto imate neki svoj cilj, a to je, jel, da pomognete da vi donesete tu neku vrstu promene? Sad je trenutno, samo razmišljamo o toj trenutnoj promeni, razgovora ima. Moram da vam kažem, to što kako ja delujem politički, to je čast i obraz. To su dve karakterne osobine sa kojima ja delujem. I nikad ne bi ušao sa nekim u koaliciju da oni nisu isto takvi. Tako i pozivam sve druge ljude koji imaju tu karakternu osobinu, ja sam spreman sa njima da radim. Da li postoji neki trenutak kada vi shvatate da recimo politika nije za vas? Koja je to vaša crvena linija gde smatrate da jednostavno vraćate se onome što ste bili pre, bavite se svojim poslom? Je li ima nešto preko čega vi nećete preći? Jer politika je veoma prljav svet. Ima, i to želim svima da kažem. Iza svega što kažem, ću da stojim. Tu liniju neću nikada preći. Kao što sam rekao da nikada ne bi pravio vlast sa SNS-om i SPS-om sada, tako vam kažem da ne bi ni sa bilo kojom drugom vlašću, ako će to da bude na uštrb narodu i ako neće da bude onako kako treba. Ja ću se povući. To vas pitam baš iz razloga, zato što u pismu pominjete fair play. Sport je nešto drugo, politika je nešto drugo. Svesni ste vi da postoje i na našoj političkoj sceni ljudi koji su nekad bili u nekoj stranci pa su vrlo brzo promenili svoje mišljenje. Pa na kraju krajeva i Aleksandar Šapić je jedan od tih primjera koji je ušao u Srpsku naprednu stranku, a znamo da je više puta govorio da nikad neće. Pa da li tako nešto očekujete da je moguće sad u ovom vašem političkom... Pa meni je drago da ja sad pričam o tome sa vama ovde. Kod mene te promene neće sigurno biti. Ja baš volim što je to na televiziji, da nek svi to negde sačuvaju i možda se vidimo za nekih 5 ili 10 godina i oni kažu ipak je to uradio što je govorio. Zato kažem, nije mi važna vlast, nije mi važno ništa, stojim iza onoga što sam rekao, čvrsto na zemlji. Ako ne mogu to da sprovedem sa normalnim ljudima, neću biti tu. Ali da vas podsjetim jednu drugu stvar, ja sam profesionalni sportista, a to nije samo kad kažu profesionalni sportista, to je i život. Znači, kroz život se ponašaš kao profesionalni sportista i kad se nečega uhvatim, onda to isteram do kraja. Dobro. Hvala vam mnogo na vašem vremenu i na ovom razgovoru. Hvala vam. Vreme je za osnivanje velikog pokreta za narod i državu koju će imati snage da ubrza ekonomski rast Srbije i odbrani naše nacionalne i državne interese. To je naveo predsednik Srbije Aleksandar Vučić na Instagram stranici Budućnost Srbije. Ovo je tema o kojoj ću razgovarati sa novinarom Slobodanom Stuparom i političkim analitičarom Đorđem Vukadinovićem. Dobar dan i hvala vam mnogo što ste ovdje. Dobar dan. Dakle, ova ideja koju je predsednik predstavio na Instagramu nije nešto novo. To je prošle godine više puta pominjana stvar. Zašto baš u ovom trenutku? Koje je vaše mišljenje? Pa mi se čini da je ta priča o tom pokretu za narod i državu, nekad se zove malo drugačije, formuliše, i u suštini jedna pokrivalica koju gospodin Vučić povremeno i periodično baca kada treba se neke druge stvari zataškaju ili guru po sebi. A šta sad zataškava? Kada je prošli put pokrenuo tu naveliko se to digla priča o tome, nije imala prođe emisija bez priče o pokretu i tako dalje. To je bilo prošli maj i jun, znači kada je trebalo negde zataškati ili prekriti medijski pa i politički ove proteste velike. To je bilo potpuno jasno. Onda je jednom ta tema nestala sa dnevnog reda, evo sad se vraća. Mislim da je u ovom trenutku glavni motiv, ima i sigurno više, ali mislim da je to glavni motiv da se ova tema i priča o ovoj postizbornoj krizi, krađi izbora, legitimnosti izbora, da se nekako baci u drugi plan, opet novom pričom koja u suštini nije mnogo više od najave neke koalicije, samo sada
postizborne u smislu na republičkom nivou i eventualno predizborne na nekim eventualnim ponovljenim ili ovim lokalnim izborima koje nas čekaju. Dakle, pokrivalica, zgodna, medijska, politička tema da se razglaba, raspravlja po jutarnjim programima i po analitičkim emisijama. U suštini, zapravo, SNS kao i uvek sa svojim partnerima dosadašnjim i uz još ponekog novog koji u toj gravitira u tom SNS sazveđu. Pričat ćemo o tom ko bi tu mogao da bude. Dobro. Da čujemo gospodina Stupara, kako vi vidite ponovo buđenje ideje? Slično kao i kolega Đorđe. Pre dva meseca je pokrao i to na jedan dosta grub način izbore i u Srbiji i u Beogradu. Pritisnut je dokazima. Dakle, ne samo verbalno, nego dokazima, konkretnim. Ti dokazi su otišli i izvan ove zemlje u Savet Evrope, odnosno Evropski parlament. Evropski parlament. Tamo su, što bi rekli kod nas, verifikovani. Razmišlja se o pritiscima kako da se on privede svrsi. I postavlja se pitanje čemu služi Srbija na putu ka Evropskoj uniji, kad to njemu ne odgovara u stvari. Njemu odgovara trajna varijanta dolaska Evrope, odnosno odlaske Srbije u Evropu. Nikako ulazak u Evropu i ako uđe u Evropu, za njega nema mesta. Dobro, hajde da poslušamo šta Aleksandar Vučić kaže, zbog čega sada nam... E, to sa zanimanjem da vidimo, da. Mislim da je krajnje vreme i mislim da je pravo i najbolje vreme za formiranje jednog širokog narodnog pokreta. Pred nama nisu laka vremena, sudbonosna vremena i za Evropu i za svet. Mi moramo da ujedinimo sve snage svih ljudi koji žele dobro Srbiji, bez obzira na njihova neuvek istovetna mišljenja po različitim pitanjima, i to je moj pokušaj da pronađemo najbolji odgovor za sve one koji bi iz polja i iznutra i na svaki drugi način da sruše Srbiju. Više ću o tome u narednim danima. Evo, čuli smo šta kaže predsjednik, dakle ne znamo puno. Da li je ovo neka vrsta buđenja te nacionalne svesti u ovim vremenima teškim, kako to objašnjava predsjednik, kada priča o narodnom pokretu? Ja bih rekao da je pokušaj anesteziranja nacionalne svesti uz tu mantru koja ima mnogo patriotske ili kvazi patriotske retorike. Ali ono što je zanimljivo, meni to počinje najviše asocira na onu vladu Mirka Marjanovića, vladu narodnog jedinstva. Jer u suštini ti koji uđu u taj pokret, to su manje više zapravo budući koalicijni partneri, kao što rekao. Što znači, zašto nije ranije i zašto sada kaže pravi trenutak? Zašto ovaj trenutak politički, medijski, to smo se manje više složili, da se ubaci neka tema, da se prikriju ili koliko može gurnu po tepih, makar u domaćoj javnosti, u domaćim medijima, ta neprijatna tema izbora i krađe posebno u Beogradu, mada što kaže Slobodana, koji u Beogradu bilo indeks 2, 3, onda je na nivou Srbije indeks 6, mislim, odnosno, ali sad sve jedno. Ja bih volao, ako se ponavljaju izbori, a verovatno će biti ponavljanje u Beogradu, da se ponavljaju i na nivou Republike, ali to niko ne pominje. Šta je još jako važno? Ja mislim da je to propalo prošli put zbog toga što SPS pruža otpor, ozbiljan otpor tome. I zvanično, i nezvanično po kuloarima. Sada je SPS oslabljen i sada SPS više neće tako moći da se pita i da se suprotstavlja toj ideji. Drugo, ako računa neke delove članice u to da proširi odnosno na postojeće koalicijne partnere, da dopuni još nekim iz ovog takozvanog ili sad bez navodnika patriotskog bloka ili dela scene, ta ideja je zlatni most, zgodan most preko kojeg tu može još neko da umaršira u to, da ne ispadne da ulazi. A ko je taj neko? Pa, u ovom trenutku se ne lažemo, najbliže deluje, ali to ne znači, deluje zavetnici, naravno. SPS koji se tu ne pita mnogo, čak ja mislim da se paradoksalno možda više pitaju zavetnici, odnosno Milica Stamenkovski, nego to. A plus možda, kao glavna premija, ali zaista samo možda i mi, vas naroda i dr. Nestorović, koji će sada biti suočeni sa jednom, unutar sebe, unutar svog pokreta, jednom kontroverzom da li pristupiti ili ne pristupiti. Jel vidite Nestorovića i njegov pokret u ovom što sad Vučić ponovo pominje? Vrlo miriše na to, ali s druge strane svesni su i Stecan i Vučić, gospodin Vučić, a i Nestorović i njegove kolege, da bi to bio neki način i kraj tog njihovog leta. Spektakularnog, ali to je bio relativno i kratko trajni let. Oni znaju kako je prošao Šapić, koji takođe nije mali politički kredit ugradio,
i negdje istopio se u SNS. Tako da mislim da će to biti prava i ključna dilema. SPS je po meni više mnogo ne pita. Mislim da će oni hteti. Bilo ih sa ili bez navodnika hteti unutra. Zavisi se vrlo verovatno. Govorim, naravno, ovi se podrazumevaju, inače oni koji su na toj listi u tom nekoj sazvežđu SNS-a, ali, kažem, govorim o ovim potencijalno novim članovima i novom plenu unutar te, kako bih rekao, galaksije, SNS-e galaksije. Dobro, pitanje za gospodina Stupara. Mislite li da sada ovo buđenje patriotizma, nacionalizma ima veze sa time što vlast opoziciju koja je bila u Evropskom parlamentu, koja je donela rezoluciju, naziva izdajnicima, zato što su pričali onome što se dešavalo na izborima. Kome šalje Vučić sada poruku buđenjem ovog narodnog pokreta? Prvo, ovo čini zbog toga što je SNS nejak, što bi rekao narodni pesnik, nejak za neku budućnost. On pokušava da proširi bazu koja će ga podržavati. On pravi nešto što je Broz radio sa gospodinom, odnosno drugom, Edvardom Kardeljem, takozvani Socijalistički savez radnog naroda. To je najširi front socijalističkih snaga i tako dalje, u kome su čak i popovi bili članovi svega toga, čak i u rukovodstvima Socijalističkog saveza. Ili imate, pošto Vučić često koriste literaturu iz nacističke Nemačke, imate varijantu sjećate se one krilatice Ein Volk, Ein Führer, Reich, Ein Führer. Dakle, jedan čovjek, vladar, država i narod. Znači, država i narod su za tog vladara. To je ta piramida. Ali kome se šalje poruka osnivanjem ovog pokreta? Da li je Evropi? Da li je to za unutrašnje prilike? Da li opoziciji? To je sve za unutrašnju upotrebu. Napolju i on pokazao. A kako će se odnositi ova vlast prema onom što se očekuje od nje kada govorimo o rezoluciji? Koje je vaše mišljenje? Koji je manevarski prostor? Ja ne znam šta će biti sa rezolucijom. Mi ne znamo šta će biti sa rezolucijom. Ako bude rezolucija praktično realizovana tako što će se napraviti jedna komisija koja će doći ovde, hteo on ili ne hteo, doći ovde i utvrditi to sve, to je vrlo, vrlo gadna stvar za njega. Drugo, ja mislim da on posle 17. i otkrivanja prevare i krađe je mnogo, mnogo slabiji, mnogo manji nego što je bio pre toga. Iz razno raznih razloga. Ja mislim da je tako i u Moskvi, da je tako i u Vašingtonu, a ne samo u Berlinu i Parizu. Dakle, on je slabiji. Da, ali mislim da moj utisak ipak bolje stoji i u Moskvi i u Vašingtonu nego što stoji u Briselu i Berlinu. Nešto bolje. Da, da. Tako da i do sada na tome jaše. Ljudi se analiziraju ove čestitke Bajdena, predsjednika Bajdena i Putina, pa se sta tu, ali su te čestitke stigle. Sad možemo ih malo gledati, čitati između redova. Ali, Đole, drugo ambasadori, kao si... To je čestitka srpskom narodu, a ne Vučiću. Ja znam da bih volio, da ja bih volio to tako, ali ipak je to i Vučić, da se ne lažemo. Drugo, vi, kažem, uzdržanost ambasadora, za ruskog nema sumnje i dileme, ali američkog, da oni su između uzdržanosti i otvorene podrške gospodina Vučića. Tako da, jeste njegov prostor, slažem se ja, manji, malo uži nego što je bio, ali daleko od toga da je to nešto sada neka velika oskudica. Jeste neprijatno, mislim da je definitivno porušeni mostovi sa Briselom i Berlinom, barem u nekom narednom periodu, da su ga negde oni provalili, ako mogu da kažem. Ali, on je to kompenzovao, moj utisak je to i lični i analitički, da je on to izvestno meri kompenzovao ovom aktivnom i agresivnom kampanjom na domaćem planu. Znači, on zna da je nešto izgubio, ne znamo koliko, vidjet ćemo sad sa čim dođe ta komisija, ali da je izgubio na spodnjem planu, ali da na unutrašnjem je, on stalno drži inicijativu, između ostalog i ova priča o ovom pokretu, tome služi. Dakle, polarizacija, dakle, diferencijacija, sve patriote prave, takozvane prave, na jednu stranu, oni koji su tamo, to su oni koji nas tužakaju Briselu. I to ima uši u kojima to prija. Jedino što bi ja za te uši, to je za te ljude, ja pitam se kako godinama se ubeđuju da moramo činiti ustupke Briselu ili ne znam kome, ili Berlinu, i po pitanju Kosova, severa Kosova i tako dalje, bolni i traumatični po ljude koji tamo žive i podržaju bolne ustupke. A kada kažu nešto iz tog Bona i Berlina, ili Brisela i Berlina, kada kažu nešto na račun izbora,
i izbornih neregularnosti, onda jednom počinje povratak na ona stara radikalska, se kaže, fabrička podešavanja, onda kao neće nama oni krojiti kapu i tako da. Kako može i kako 10 godina se ubeđujete da je super, ili možda i ne super, ali moramo da prihvatimo to što nam traže u pitanju Kosova, i ako nam traže oko izbora, onda se, kažem, ponovo igra na te radikalske... Jasno. Pamtim, izvinjam se, pamtim dobro Miloševićevo vreme i pamtim da su ga glorifikovali, da su neki čak govorili da je bengalski tigar, da je majstor taktike, strategije, da je na petoparcu, dribluje i tako dalje i tako dalje. I pokazalo se da je on obični dripac koji je završio u zatvoru i umro je verovatno od straha. Evo i samo za kraj razgovora pitaću vas, da li su beogradski izbori test kako će se Vučić dalje odnositi prema onome što piše u rezoluciji? Da li je to neko, ako recimo dođe do ponavljanja izbora, jel možemo to da gledamo da je on tu malo, da je tu vlast spustila loptu? Pa jasno, on je rekli, ja sam već rekao, slabiji je nego što je bio. Ovolika krađa na izborima govori da je i on svestan da njegovo biračko telo nije više dostatno, što bi rekli neki, da bi mogao da pobeđuje. A posebno ne da pobeđuje onako kako on voli, a to je duplo... To je tačno. I tako dalje, i tako dalje. Ali uz malu pomoć prijatelja, uz ovu do maksimalno pojačanu propagandu, uz mi. Zato mislim, on ovde najviše će se znojiti, ja mislim, ovo društvo oko doktora Nestorovića sa tom pričom oko tog pokreta novo formiranog, jer oni su malo će biti u dilemi, da li da uđu ili da ne uđu, srce i kuće. A zaista mislite da će biti u dilemi, da su u dilemi? A vi mislite, ja sam siguran da su neki sigurno u dilemi, da li to su jedna celina homogena. Ako nisu u dilemi, super, on će ući pa će on bar znati na čemu smo. Ali oni znaju, kao što rekao, da je to bio dosta kratkotrajan let za jednokratnu upotrebu, tako da šta god, jeste to medijski, marketinški, pred svega, ja verujem u te izbore, ne zato što ne može da namakne većinu, nego zbog toga što to bi mu bio neka vrsta i poruke. Vi ste to pitali, šta vi pitate, jeste, ali je važan odgovor na taj test. Odnosno, on će to odgovoriti, verovatno tako da će ići, evo, novi izbori, da ne bi priznao, ali ne zbog krađe, nego ne možemo da, ne zbog neregularnosti, nego ne možemo, neće glas iz naroda da, i tako da će on pokušati da tu dobije neke poene, makar u svom, neće imajući da odbrani svoj rezultat. A opozicija će morati da se pomuči da odbrani svoj i on se može opet desiti da taj pomenuti mi ili doktor Nestorović bude tas na vagi. Čak i ako opozicija popravi nekoliko procenata u zbiru, govorim opozicije, uključujući vašeg kolegu, odnosno prethodnika, vašeg gosta prethodnog, tako da on će ići na neki priznati po cenu života da su izbori bili neregularni, a ovo će predstaviti kao neke agibužanske milosti, kao evo vam, izbori sad ću da vam pokažem. Hvala vam mnogo na vašem vremenu i na analizi. Dan državnosti Srbije Sretenje obeležava se sutra 15. februara. Tim povodom organizovane su mnogobrojne manifestacije kako u Beogradu, tako i u ostalim gradovima. Više detalja čućete i saznaćete od naše Jelene Mirković. Jelena, dakle, da li je počelo sa pripremama u Beogradu uoči obeležavanja Sretenja? Majo, uoči obeležavanja Sretenja uveliko se osjeća praznična atmosfera u Beogradu. Kao što možete da vidite iza mene, u centralnoj gradskoj ulici, dakle u Knez Mihajlovoj, postavljene su zastave Srbije i zaista ih ima mnogo. Slično je i na Trgu Republike, a obilazeći grad zastave smo videli na gotovo svim prometnim saobraćajnicama. Nešto ranije, u 16 časova na Kalemegdanu, organizovana je počasna artiljerijska vatra, uporedo je organizovan i defile brodova. Iz Ministarstva odbrane su saopštili da kada su za sutra, 15. februar, kada se inače Sretenje i obeležava, zakazane razne manifestacije u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Povodom Dana državnosti manifestacije su najavljene i u galerijama, najavljene su i izložbe kako u Beogradu, tako i u ostalim gradovima Srbije. Majo. Hvala ti, Jelena. Čuli ste našu reporterku Jelenu Mirković. Četrnaesti je februar, dan zaljubljenih, a ovaj dan se obeležava širom sveta na razne načine, od onih standardnih kupovine čokolade i cveća do jahanja slonova, ali i glasanja na predsjedničkim izborima, i to u ljubavnom ambijentu.
Turisti su razgrabili čokoladna srca sa polica poznatih belgijskih poslastičarnica. U centru Brisela čekalo se u redovima kako bi se kupili pokloni. Kupio sam ova srca jer znam da će ih supruga voleti. Ovde sam na poslovnom putu i želim da joj poklonim nešto kao znak pažnje i ljubavi. Na drugom kraju sveta u Kolumbiji užurbano su radili kako bi na vreme poslali cveće u Sjedinjene Američke Države. Za cvećarsku industriju ovo je najvažniji dan u godini. Pored magije koju svaki cvet prenosi, morate i da znate šta stoji iza svakog cveta. Kada kupite ili poklonite cvet, doprinosite onima koji rade u ovoj industriji, a nas je 600.000. Ruže ne idu samo za SAD, već za ceo svet, u Jordan takođe. U zemlju je pre 14. februara stiglo 150.000 ruža. U cvećarama ih pažljivo pakuju. Imamo 5-6 različitih dizajna, svaki sa posebnom čestitkom. Jedan od najpopularnijih nam je ovaj, zove se Emocija u kutiji. Kutija je od pleksiglasa, ruže su različitih boja. Ne izaziva dan zaljubljenih svuda iste emocije. U Indiji, u blizini Taj Mahala, protestuju. Ovaj dan zovu crnim. Strani elementi nameću zapadne vrednosti indijskoj omladini, okreću ih od naše kulture i nasleđa. Upozorili smo parove da ne slave dan zaljubljenih. Ali parove to ne dotiče, poziraju ispred čuvene građevine. Istočnije, u Tajlandu, parovi razmenjuju zavete na slonovima. Ova ceremonija je sveta, svi žele da se venčaju na slonovima. To je duhovno verovanje Tajlanđana, slonovi se smatraju delom kuće, prijateljima, simbolom prosperiteta. Dan zaljubljenih se ipak najzanimljivije obeležava na Baliju. U Indoneziji su predsjednički izbori, ali to nije sprečilo lokalnu izbornu komisiju da glasačko mesto ukrasi ljubavnom tematikom. Kada smo glasali, dobili smo ove čokoladice. Nikada ih ranije nismo dobili na izborima. Izvršili smo svoju dužnost, pokazali smo da volimo zemlju. Cene cveća uglavnom su svuda porasle, u Velikoj Britaniji za oko 20%. Ipak, prodavci ne veruju da će prodaja opasti, jer za dan zaljubljenih uvek dobro zarade. Prvi roman koji je napisala Jasminka Petrović 96. godine nalazi se pred vama u sasvim novom izdanju sa ilustracijama Ane Petrović. Giga i Cvrčak, junaci te priče, posmatraju svet iz perspektive deteta i obraćaju se uzrastu mlađih osnovaca, ali ujedno šalju i veoma snažne i univerzalne poruke mnogo starijim čitaocima, u prvom redu odraslima, koji su odgovorni za to kakav svet ostavljaju deci. A ja sad imam tu čast da pozdravim danas u našem studiju Jasminku Petrović i Anu Petrović. Dobar dan i hvala vam mnogo što ste ovde. Hvala na pozivu. Veoma sam srećna što ste ovde i veoma sam srećna što pričam o ovoj knjizi. Ja sam imala priliku jutros da je pročitam i veoma me dirnula i nadam se da će posle ovog gostovanja još više ljudi da je pročita ko nije. Izašla je 96. Kako je došlo sad do ideje da se ponovo vrati u knjižar? Pa ona je izašla u jednom malom tiražu, to je onako bio sam izdat, agencija reklamna gde sam ja tada radila, Tim Talenat je objavila i ja sam ju uglavnom poklanjala i onda je nekako sam krenula da gostujem po školama i knjiga po knjiga ja postadoh pisac za decu i mlade. Ali nekako ta knjiga je uvek tu stajala i čekala, po mom mišljenju, da ja sazrim, da ja odrastem, da umem da je nosim, da mogu da kažem da, ja sam napisala Giga pravi more, sam nekako uvek imala osjećaj da je ta knjiga veća od mene. Ana je imala priliku sada da radi ilustracije. E sad, koliko si imala godina kada je izašla prva verzija te knjige? Imala sam 96. godine, sam imala 7 godina i pamtim da Jasminka donosi tu knjigu. Prvo izdanje ilustrovao Dobrosav Bob Živković. Ja sam odrasla na njegovim ilustracijama i on je negde čak i uticao na mene da izaberem taj isti poziv. Tako da onako brinula sam kako će i Bob da reaguje na ilustracije. On je onako moj veliki uzor i jako su mi dragi komentari. Dakle, on je aminovao sve što si ti napravila za ovu knjigu. A kako je mama reagovala kada ste videli ilustracije? Ja sam tek pred kraj, takav je neki i moj način rada, ja ne mešam se, ne gledam i kad je maltene sve bilo gotovo, onda kad je bio i prelom, onda sam pogledala i ja moram da priznam da su mene neke stranice baš sa ilustracijama dirnule, kad su one cipele i ona kutija, one crvene cipele, nešto onako mi je baš
bila intenzivna emocija, ali zato stvarno mislim da dečije knjige bez ilustracija mislim, ne funkcionišu i veoma su važni ilustratori za dečije knjige. Priču. E sad mi ovo kažemo dečije knjige. Dakle, ja kad sam je jutros pročitala, shvatila sam da ona baš i nije dečija. Ono što je negde moj utisak da vi bukvalno da razmišljate dok pišete vaše knjige kao neki psiholog, zato što poenta je veoma jasna. Kako to uspevate? I sad mi je interesantno ovo što ste rekli, 96. je izašla knjiga, a vi tek danas osetite tu snagu da možete da se nosite sa tim. Pa evo, to sad ja ne znam kako to funkcioniše, verovatno ni glumci ne umeju da objasne baš kako odigraju neku ulogu, ali ja se sećam da su počele te 90. i da sam ja jako bila uznemirena i razmišljala sve vreme, a kako se ovo sve prelama na deci. Nekako to mi je bio najveći doživljaj svih tih, jer mi odrasli u toj ljutnji, u tom buntu, bez obzira da li je to ljutnja između komšija, da ali je u porodici, između država, zaboravimo na decu. I to je onako jedna velika greška nas odraslih, jer onako u tom trenutku smo baš onako sebični, egocentrični, narcisoidni, zaboravimo na ove prave vrednosti. Prave vrednosti. Ana, ti si dakle, imala priliku da čitaš knjigu sa 7 i sad kao odrasla osoba. Pa kako vidiš Gigu sada u odnosu na sedmogodišnju Anu? Pa potpuno mi je drugačije doživlje. Ja to, kad sam čitala kao mala, meni je to bila prvenstveno jedna vedra, vesela knjiga o prijateljstvu, o igri, o mašti. I pamtim da kada mi je Jasmika čitala, da me ona pitala šta misliš, da li je Giga stvarno napravio more, i ja sam rekla jeste, naravno, kako ja nije. Ja to mislim. Da. Ja mislim. Ja možda sam ja i dete, da. Ali sad, kad sam je čitala, onako neki delovi su me potresli i potpuno sam drugačije sada doživela neke delove, tako da mi je bio jako veliki izazov da nađem stil koji će da pokrije i taj vedri deo i taj teži. I negde sam se više oslanjala zapravo na te slike koje sam imala kao mala, zato što mislim da su bliži. Što je možda najbolja kombinacija razumevanja ove knjige. Ali ja samo da napomenem da smo obe imali odličnu saradnju sa urednicima u Kreativnom centru, Anđelka Ružić i Ana Pavlić, likovni urednik. Da su oni sve to nadgledali onako budno i da nije bilo lako, Ani. Dobro. Moram da vas pitam, ko su vama najveći, u stvari, pre svega, hajde da mi kažemo ko je Giga i ko je njegov drug svrčak. Pa evo, to su dva dečaka koja su se igrala ispred zgrade, iza zgrade, kako hoćete. I Giga nije bio pozvan na Cvrčkov rođendan, a on je baš, eto, smislio poklon i more. I mi čitamo knjigu i pred našim očima to more se stvara, gde za mene more predstavlja dečiju igru, radost, slobodu, prosto svi volimo more, kad odemo, ja kažem, tamo se i prolepšamo i nekako uvek prodišemo more kulturološki, onako ne samo plaža, sunčanje, nego prosto simbolika mora je svima nama, ja mislim, osjećamo nešto ekstra, kad je more u pitanju. Ko su vam najveći kritičari? Da li kada napišete knjigu, da li to prvo Ana aminuje, pa onda ide kod druge dece? Da, pretpostavljam da, pošto se deci obraćate, da li postoji ta neka vrsta cenzora kada napišete knjigu? Ja sam se sad, polako se ja vraćam u te godine, pa sam se setila kada je knjiga prvi put objavljena, 96. i kad je Igor, sin, pročitao. On je 6 godina stariji od Ane i onda je on rekao, knjiga je odlična. I ja sam bila sva ushićena. Kad se dete pohvali, to je ono veliki kompliment, pošto ne dobijamo baš često pohvale. A onda ja kažem, pa šta ti se najviše sviđa? Kratka je. Tako da, evo, ima i brzo se pročita, vi ste danas rekli. Za jedno prepodne. Ma, mislim, trebalo mi 20 minuta. Brzo se pročita, ali mislim da stvarno ostane taj neki osjećaj i potreba i da se razmišlja i da se razgovara. I mislim da je to možda pravi način kako motivisati, evo, decu da čitaju. Tako što će jedna porodica
da sedne i da pročita knjigu i da o njoj razgovara. Da li dobijete komentare, pretpostavljam, recimo kad odete na sajam knjiga, kada imaju priliku i oni koji čitaju i njihovi roditelji da dođu, jel pamtite neki možda najlepši komentar koji ste dobili zahvaljujući onome što pišete? Pa, deca su surova i u pozitivnom i u negativnom i uvek kažu ono što misle i ja zato uvek dajem na čitanje najpre deci tog uzrasta, pa tek onda šaljem uredništvu, to je moj trik u radu književnosti za decu. Pa, pamtim da je jedan dečak rekao, kaže, ma ovi pisci, kaže, drugi pišu i ovako i onako, ali vi pišete baš onako kako jeste, kako se mi osjećamo. Ili rečenica kaže, priznajte da vam je moja mama sve ispričala, pa ste vi ovako seli pa napisali. Pri tome ja to dete vidim prvi put. Ana, kako je odrastati uz mamu koja ti piše ovakve priče? Da se ja prva nasmijem. Nije lako. Pa mama ko mama, mislim, ima tu i obuci papuče i operi zube i mislim taj redovni sve te stvari da, koje mislim da svi dobijamo, ali bilo je da i dosta ovih nekih maštovitih delova koji mislim da nisam ni svesna nekako su mi se podrazumevali, pa sad vremenom tek počinjem da otkrivam da neke stvari možda jesu bile onako autentične i drugačije. Ja se nadam da bi ova knjiga Giga pravi more mogla da bude jedna serija ili možda film kao i Leto kad sam učila da letim. Moram da pomenem i taj film koji me također oduševio. Ali jeste li vi svesni koliko, kako su ljudi reagovali ne samo u Srbiji nego i širom regiona na taj film? Jeste li svesni veličine tog filma? Pa evo, iskreno da kažem, i pisci i ilustratori su onako, najviše vole da su kod kuće za kompjuterom, eventualno s decom i to je kraj. Tako da mene nekad i uplaši sve ti veliki komentari i mnogo lajkova i ja mislim da ako bi se u to udubila da bi prestala čarolija. Moje je da ja gledam u decu i da njih pratim koliko se njima nešto sviđa ili ne. I za kraj, šta je recept za tako bujnu maštu? Igra, smeh, radost. Ima jedno uputstvo, kaže, ako niste raspoloženi, kaže, uzmite pa skačite po sobi, kao glumite kozu. I dok tako zamišljate da ste koza, bit ćete vedri i veseli i tako ćete i probuditi kreativnost. Tim savetom možemo da završimo ovaj razgovor. Hvala vam mnogo što ste bili danas kod nas. Hvala vama. U Dobračinu je 55, u prostoru Miljenko Dereta za 18 časova održat će se otvoreni razgovori Bakiće Beograd, rešenja za humani grad. Tamo je i naša reporterka Jelena Mirković. Jelena, šta kažu učesnici i kako će razgovor u znak sećanja na arhitektu Dragoljuba Bakića da izgleda? Majo, povodom godišnjice smrti arhitekte Dragoljuba Bakića, pa sada već za nekoliko minuta, kao što si rekla, u prostoru Miljenka Dereta trebalo bi da počne otvoreni razgovor u znak sećanja na arhitektu Dragoljuba Bakića, koji je bio i ostao simbol grada Beograda i koji je mnogo učinio za glavni grad. Kako će taj razgovor da izgleda, ko će sve da učestvuje i koje će biti glavne teme, čućemo od Vesne Marjanović ispred Evropa Nostra Srbije. Dakle, kako bi trebalo večeras da izgleda taj razgovor koji vi posvećujete arhitekti Dragoljubu Bakiću? Dakle, u pitanju je sećanje i obeležavanje godišnjice njegove smrti, mada ja verujem da nisam jedina koja ne želi da ga pamti, naravno, po tom datumu, već pre svega po tom njegovom razbarušenom duhu, njegovom aktivizmu, njegovoj prisutnosti u svim situacijama u kojima je duh Beograda bio na neki način napadnut ili narušen. Ja sam, između ostalog, imala tu sreću da budem i komšinica Dragoljuba Bakića
i dan danas živim u Vištičkoj banji, koji je jedno naselje koje on projektovao zajedno sa svojom suprugom Ljiljanom. Tako da ova današnji događaj, večerašnji događaj i zajedno sa inicijativom da Dragoljubi Ljiljana Bakić kao arhitektonski par, kao jedan kreativni par, dobiju ulicu u Beogradu su više nego dovoljni povodi i povod da se večeras nađemo sa njegovim kolegama, njegovim prijateljima i mnogim poštovaocima njegovog rada i njegovog dela. Dragoljub Bakić između ostalog bio poznati kao arhitekta koji se borio protiv urbanizma koji možemo u poslednje vreme da vidimo u gradu Beogradu. Šta mislite koliko će taj njegov duh biti istrajan, dakle, i sada, i da li će neko moći da nasledi tu njegovu ideju? Ja mislim da hoće. On je zaista ostavio jedan snažan pečat i između ostalog i ovi događaji služe da i nove generacije, svaka naredna generacija sazna nešto o njemu. I ja se nadam da to neće biti samo ovakvi događaji, da ćemo, sigurna sam, u budućnosti videti i neke publikacije, možda i neki spomenik posvećen, i takva jedna inicijativa postoji kod nas u našem naselju u Višničkoj banji. Tako da ja verujem, on je svoj pečat ostavio i tu apsolutno nema govora da se taj trag neće ostati i narednim generacijama. Ali to ujedno znači da svi mi treba da nastavimo sa tom vrstom motivacije, entuzijazma i snage sa kojim je on čak i u svojim 80. godinama života ulazio i u borbe i u polemike, ali na jedan građanski način. On je bio pravi građanin, on dakle nije bio samo stručnjak i profesionalac, njega je zanimalo kako ljudi žive, zanimala ga je politika, zanimalo ga je šta se dešava u gradu. Dakle, ta jedna širina duha koju je on imao, mislim da je jedna vrsta večne pouke za svaku narednu generaciju i urbanista i arhitekata, ali i građana Beograda. Mnogo vam hvala što ste govorili za N1. Evo, dakle, čuli smo kako će večeras da izgleda otvoreni razgovor koji je posvećen arhitekti Dragoljubu Bakiću, a podsjetiću da je pre nekoliko dana pokrenuta peticija da Beograd dobije ulicu koja bi trebalo da kada nosi naziv upravo po arhitekti i njegovoj supruzi Ljiljani. Majo. Hvala ti, Jelena. Čuli ste našu Jelenu Mirković. Muzika može da transformiše živote dece i mladi koji dolazi iz porodica koje žive ispod granice siromaštva. Sa tom idejom, organizacija Music Art program u Beogradu gotovo 10 godina organizuje internacionalni program Muzika Nade, besplatne radionice grupnog učenja muzike. Ekipa N1 posetila je jedan njihov čas, a u priči našeg Miloša Đošića pogledajte kako je to izgledalo. Sve brige, bar na trenutak, ostaju ispred učionice. Deca su došla da se druže i uče o muzici. Gledamo perkusionističku probu, a imaju i hor. Dva puta nedeljno deca do četvrtog razreda imaju časove u prostoru osnovne škole Branko Pešić u Zemunu. Ja sam ovde 3 ili 4 godine i sviđa mi se što ovo sve radimo i družimo se, naravno. I volim ovo što radim. I šta si sve naučio ovde? Učio sam da sviram, da pevam, udaraljke. Rame uz rame uz nastavnice, tu su i stari polaznici Muzike Nade, da mlađima prenesu ono što su ranije naučili. Pa ja kad završim sa mojim časovima, uzimam malu decu od četvrtog razreda, ne samo ja i moji drugari isto, kada mogu da dođu, zato što neki su u srednjim školama, i onda ih malo po malo učimo našu kompoziciju. Imaš priliku da naučiš neko dete koje se prvi put susrećeš sa instrumentom, kao što sam ja bio, na neki bolji način, jer smo bliži godinama nego odrasli, nego što bi objašnjavali uglavnom. Kažu da nije teško naučiti udaraljke koje sviraju, a da je uz to i mnogo zabavno. E pa ljudi, ovo je kahon i on ima i bas i snare. Ovaj donji deo, to je bas. Tako se on čuje. A ovaj gornji, to je snare. I ovde možemo da pravimo svakakve zvukove.
Nastava se odvija po venecuelanskom programu El Sistema, odnosno domaćoj verziji Muzika Nade, a koji je UNESCO proglasio najboljim socijalno-inkluzivnim programom na svetu. Ovoj deci je potrebna pomoć u bilo kakvom načinu edukacije i uopšte vaspitanja i da, znači, da njihov rast i sazrevanje prođe što mirnije. Dakle, oni svi nemaju baš optimalne uslove življenja. Iskustvo od gotovo pola veka u 65 zemalja pokazalo je da baš ovaj program donosi pozitivne promene. Poenta nije samo u tome da deca stvaraju muziku, već da osjećaju da oko sebe imaju ljude kojima je stalo, koji brinu o njima i štite ih. Već vidim promenu, da deca dolaze uzbuđena jer dolaze na sjajno mesto, dovode i prijatelje i imaju nastavnike koji ih vole i podržavaju. Podržava ih i voli i publika u Srbiji, ali i u svetu, a sa scene nose sjajne utiske. Kako to izgleda kada odete na neki nastup? To možete da pitate publiku sa njihovim aplauzom. Dosta pohvala imamo i svi nas gledaju uvek. Gledajte ih i 15. februara u Knez Mihajlovoj i u predstavi Deca na repertoaru Narodnog pozorišta. Uz aplauz potrebna im je i pomoć kroz donatorski i volonterski program organizacije MAP da bi im se što više dece pridružilo. Mi smo otvoreni i želimo saradnju sa svima, jer to i jeste negde ideja da se oni uključe u sve sisteme, odnosno da se druže i da budu prihvaćeni od svih. Ako sviđa mi se ta vaša energija, kako slobodno džuskate, mrgate glavom, tako da slobodno gurate to. Ne treba da se stidite, ko ste, šta ste, bitno je samo da osjećate taj ritam i da vas vozi. Miloš Đošić, N1, Beograd. Ovom pričom završavamo dan uživo. Hvala vam što ste i danas bili uz nas. Idemo na malu pauzu zbog praznika, ali vidimo se u sledeći ponedeljak. Doviđenja.